Možda ste već čuli, a možda i niste. Opušteno. Danas će vam reći. Kad odrastem biću Salko Dinamitaš, zakleo sam se. Dragan Đurđelija, jedan od osnivača benda. Ali sam toliko srećan da je to nešto nenormalno. Svi smo nervozni, pusti nas. Debelo je platio da bi u poštar svratio, brate. Nema toga ništa. Od nove godine, Cirkus Colorado, Živovica. Ne, ima sad ove mlade penzionerke, a on mlad. Naš. Salko Dinamitaš, vojnička. Vidi se. Rekao sam mu Deda Mraze gde si. Oni ne smije da puštu bradu. Voz za sreću, ja živim sam. Da. Zakleo sam se u bioskopu baš. Živim sam od Lukasa. Baš tako. Baš. Upravo to i čini nervoz poštar. Tako je, tako. Evo ide poštar, nervozan i oštar. Kad odrastem biću Salko Dinamitaš, zakleo sam se.